Ako imate neka pitanja... Koleginica Ana Silađi, TV Kurir. Dakle, kako ste zadovoljni, kako funkcioniše ovaj novi sistem naplate javnog prevoza? Da li će uskoro biti otvoreno još novih prodajnih mjesta i gdje su kontrolori budući da ih ne viđamo u posljednje vrijeme? Polako. Vidjet ćete ih. Sjećate se da sam rekao da nećemo da krenemo odmah s represivnim merama. I zato ih i nije bilo odmah. Naravno da će da krenu. Bilo bi malo glupo da nam najavljujem kad i u kojoj meri. Ali će krenuti. Što se tiče novog sistema, da, naravno da sam zadovoljan, zato što je on prvo skoro duplo jeftiniji. I nekako imam utisak da najviše o današnjem sistemu javnog prevoza govore oni koji su ga najviše kritikovali proteklih 12 godina ili ga uopšte nisu spominjali. Pa im sad smetaju stvari koje nisu znali ni da postoje. To jest ne postoje. Ali dobro, to vam je ono, valjda su to neka pravila života. Dok nekome ne središ sobu, on živi u takva kakva je. Onda kad je središ, onda kaže, a što šteker nije 15 cm levo ili desno, a pre toga je koristio fenjer. Bukvalno vam je tako. Ali nema veze, to znači da ljudi žele da se uključe. Sistem je duplo jeftiniji. Poređivali smo sa Srbijom, znači ne sa drugim zemljama ili regionom, nego sa Srbijom. Po nekoliko puta, znači deonice koje prelazite u Beogradu, Beograd ima nekog, čini mi se da je prečnik skoro 160 km od najdaljih tačaka grada, gde su uključene A i B zona. Mislim da je A zona recimo na 60 km, samo A. Vi znači za 160 km od najdalje tačke A i B prelazite u prečniku u svakom pravcu za 3300 dinara. Po Srbiji su vam karte za 15-20 km mesečno po 8 i 9 hiljada dinara. 12 hiljada dinara. Ja ovo ne pričam na pamet. Proverite. Znači višestruko jeftinije. Zona A gde vam je 60 km, to vam je ekvivalentno preko 100 eura po Srbiji. Znači, samo govorimo o tome, a benzin isto košta, autobus isto košta, ljudi se isto prevoze. Hoću da kažem koliki je napor uložen da bi vratili poverenje Beograđana u njihov javni prevoz. Prvi put sav novac posle 12 godina ide na račune grada. Prvi put imamo potpuni uvid šta se dešava. Prvi put ćemo, kada do kraja zaživi sistema, govorit ću, i kad zaživi taj GPS, znati zaista gde je svaki autobus. Jer to nismo znali. Jer smo i to imali kroz prizmu privatnika, koji je servirao informacije. Ne kažem da su one bile uvek neautentične, ali smo morali da im verujemo. Prvi put ćemo imati GPS sistem koji je u skladu sa tehnologijom koja danas može da bude podržana, a ne sa 3G mrežom. U kojoj kao imamo GPS, a u stvari ga baš i nema. Prvi put znate jasno kako možete kupiti kartu. Ukucate SMS i kupite. Ima i drugih opcija. Ali ranije i to bilo nejasno. Da li punite ili ne punite karticu? Da li kupujete kod vozača koji nikad nema kartu? Da li kada ste napunili ste uzeli onu posebnu dopunu koja se dodatno plaća? I tako dalje. Koja ste zona? Koja ste tarifa? Imam utisak da najviše danas govore o tome u sklopu zamerki upravo oni koji nemaju pojma kako je funkcionio sa prošli sistem. 4 zone smo imali. To je obrnuto. 7 zona, 4 tarife. 7 zona, 4. Zna li neko tačno koja je bio koja zona i koja je tarifa? Imali smo 50 različitih cena. Sistem je bio toliko zakomplikovan. Namerno. Da niko ne bi ni pomislio da krene da ga menja. I tu su računali u mom slučaju. E sada, da vam odgovorim. Da, naravno da sam zadovoljan. SMS, pored prvih nekih problemčića, zaista funkcioniše besprekorno. I poslednju stvar smo otklonili juče, gde je bilo grešaka, oni ljudi koji su SMS-om kupovali kartu za mesečnu kartu. Ona je trebala da bude, ako je kupite 15. maja, važi onda 15. juna. Znači, nije bila uslovljena kalendarskim mesecima.
kalendarski mjeseci su ako kupujete preko firme, pa svakog prvog vam stiže. I onda je bila računata samo do kraja mjeseca, juče je svima stigla poruka da im je produženo ono što su platili. Ali valjda su i to normalne stvari, ne može sve preko noći da funkcioniše. 12 godina je radio sistem. Tražimo samo malo strpljenja, samo malo strpljenja. Što se tiče GPS-a, bit će vrlo brzo. Aplikacija, očekujem, do kraja mjeseca će biti jedinstvena aplikacija. Sad ste imali dve aplikacije. Jednu preko koje ste plaćali, druga preko koje su se pratili gdje se nalaze autobusi. Zahvaljujući GPS-u koji je radio na 3G mrežu. Mislim, kako da vam kažem, malo sam više i umoran od ponavljanja, zato što vidim da kad je zla namjera u prvom planu, ne možete se, protiv zla nema borbe. Osim da budete do kraja ispravni i da pustite da onaj gore sa neba odluči ko će da pobedi. Imali ste dve aplikacije. Jedna koja je pratila, druga koja je preko koje ste mogli plaćati. Sad ćemo to imati ujedinjeno u jednoj. Mi ćemo dva sistema GPS. Neću da verujem više nikome. Umreženo ćemo imati. Znaćemo u svakoj sekundi gdje je autobus. Što smo imali informacija da idu pa ga sklanjaju, pa istaču benzin, pa da ne pričam sada šta se sve radi. To je sve bilo uvezano u jedan krug koji je bio pokriven onima koji su kontrolisali i naplaćivali javni prevoz. Koji su bili privatna lica. Svi podaci su čuvani na njihovim serverima. Negde u Turskoj, ne znam gde. Sad će da budu čuvani na serverima države. U Kragujevcu, ne znam gde se nalazi. Sav novac će ostati gradu. U toku leta ćemo ući u pregovore, razgovore oko kupovini novih autobusa, novih tramvaja, novih trolebusa. Želja mi je kupimo 500 novih autobusa, 100 tramvaja i 100 trolebusa. To mi je potpuni praktično promjena i oporavak voznog parka. Mi danas imamo vozni park star 7-7,5 godina koji je u skladu s Evropskom. Ako ovo realizujemo, ćemo biti u samom vrhu evropskih zemalja što se tiče kvaliteta autobusa i tramvaja i trolebusa. Ali nismo mogli u to da uđemo dok ne znamo kakvo nam je stanje. Kažu pa da li će grad sada da bude u plusu ili neće. Pa bit će građani u plusu. Pa duplo im jeftinija karta. A ja vam tvrdim da za koji mjesec ćemo doći minimum na nivo koji je bio naplata u starom sistemu kada je bilo duplo skuplje. Sad je jednostavnije. Slažem se. U ovom momentu, ko želi da kupi papirnu kartu mora da ide u poslovnicu. Nismo mogli administrativno da sprovedemo procese kupovine tih aparata koji vam štampaju kartu gdje prodajete kartu. Čekujemo da u toku leta to bude i da budu po svim kioscima. Ko želi papirnu kartu. Ali postoji opcija SMS-a dok to ne bude. Molio sam juče ljude, stvorili su se malo redovi, ovi koji kupuju običnu kartu mjesečnu, da pošalju SMS. Jednaka, elektronska, kao kada kupite elektronsku kartu, evo sad za Soko, voz. Elektronska karta kako? U telefonu vam pokažete. Isti je princip. Što elektronska karta ima istu težinu ili isti značaj kao i papirna. Znam da imaju ljudi koji žele da imaju papirnu, ali eto, da se malo strpe da ne stvaraju redove. U poslovnicama koje moraju da ostanu za povlašćene kategorije. Jer jedino tu povlašćena kategorija može da dokaže da je povlašćena. Njima smo skinuli skoro duplo cenu. Srednjoškolci prvi put od kad postoji naš prevoz se besplatno voze. Sljedeće nedelje ćemo i srednjoškolcima omogućiti da dolaze tamo gdje dolazi stariji od 65 godina po opštinama da vade svoje, a oni koji ne izvade ćemo u septembru mjesecu mi ući u sve srednje škole i svima napraviti personalizovane karte i onda će svaki godine samo generacija koja postaje ulazi u prvi razred srednje škole će dobijati svoju sa krajnjim datumom kad završava srednju školu. Znači oni će dobiti jednu kartu koja vrazi praktično 4 godine školovanja čitav. Sa slikom, sa imenom. E sada, da li to sad sve što ja govorim u ovom trenutku sve funkcioniše? Pa evo, 3 mjeseca nam daje. Znači nekom je dato 12 godina da rastura, da uništava, da sa 9 milijardi svede na 6 milijardi. Evo sad kažu, kukaju za validatori. Pa se vi sećate kakav je haos nastaje u prevozu kad su ljudi još plaćali karte pa su išli, validirali se, pa radi, pa ne radi. A onda kažu, pa dobro, sad funkcioniše. Pa funkcioniše, se niko ne validira. Kažu, validator nam je služio da znamo gdje je stanica. Nije tačno. GPS je služio. I mi ćemo to naravno isto imati. Validator je bio tu lažnjak. Da bi se preko njega uzimale pare. Ali neću da se vraćam više, ne interesuje me. To će sud da utvrđuje, ja sam rekao. Krivične prijave ćemo, mislim da su i već podneli. Pa ćemo da vidimo ko je koliko oštetio grad,
ko je potpisivao kakve ugovore, štetne po grad, zašto ih je potpisivao i ajde, bar, ajde što plaćaš, nego što ne valje i ne funkcioniš, što je komplikovano. E sada, ja sam svestan da je plaćena kampanja od strane Bus Plus i Kent Karta u zadnjih dva mjeseca. Imate mediji koji, kako kaže, imate mediji koji se ubiše da objasne kako u stvari sve je bilo odlično. On tako rad, to tako funkcioniše. Kad platite reklamu za proizvod, neki je reklamiraju, ali kad verujem da je nešto ispravno, a duboko verujem da je ovo ispravno, a za početak je duplo skoro jeftinije, a za 2-3 mjeseca, do kraja leta najkasnije, a učinit ćemo sve da bude i ranije, sve ono što je bilo će biti isto samo unapređeno. Sad, da li u ovom trenutku ima? Nema mogućnost da se kupi karta, nažalost, na svakom kiosku? Nema, jer nismo mogli. Neko će reći, pa dobro, što si raskidao, mogo si da čekaš? Mogo sam, ali nisam hteo. Jer im je sistem bio takav, što te više odlažu, da više gubiš volju, jer shvataš koliko u jednom momentu ćeš doći u ovu situaciju. Pokušavali smo da razgovaramo s njima da se ne vraća više. Pa su probali zloupotrebu. Hvala Bogu da su ti razgovori toliko trajali, jer smo među vremenu potkrivali stvari koje su otkrivali. Tako da eto, ja jedino što mogu da apelujem na Beograđane, da koriste što više u momentu SMS, da koriste preko svojih firmi. Znate, do juče karta koja je koštala 3000 dinara, sada je 2200. A ako je firma uzima za vas je 2000, tu smo još dali popust od 10% na svaku firmu koja ima preko 5 zaposlenih. Znači, ukoliko im preko firme uzmu karte, tamo dobijaju sada i papirnu i elektronsku, mogu da biraju. Jer mi šaljemo na mail, firma štampa, izbacuje se karte. Apelujem da se malo strpe, aplikacija će biti vrlo brzo, GPS sistem u toku leta, kvalitetnija će da bude i znaćete zaista tačno gde je koji autobus, a ne odokativno i otprilike. I eto, samo jedino što mogu da molim za malo strpljenja, a mislim da ipak, ako ćemo da budemo fair, da danas ne postoji ni jedna osoba koja ukoliko želi da plati kartu, nije u prilici da je plati. Jer ta priča, nemamo mobilne, nismo napunili bateriju, ta tužna priča je stvarno onako toliko deplasirana, mislim da je sramota čak i one koji je plasiraju javnost. A šta ću ja ako nisam ponovo mobilni? Pa ništa, otiđu u poslovnicu pa kupi kartu. A ako ne mogu da stignem, pa ništa, idi taksijom. A šta da radite kad uđete u radnju i napunite korpu i zaboravite novčanik? Šta radite? Pa ništa, kasirka vam kaže stavite sa strane i idite po novčanik. Je li tako? I niko se ne ljuti. Mislim, toliko je zle namere, toliko je... Sve se politizuje. Ali na jedan toliko toksičan način ja stvarno više ne znam šta da kažem, osim da počnem da propuštam i da ostajem da guram ono u što verujem. Pa, ko dođe posle mene, neko odmah vrati Bus Plus. Odmah nekih vrati ekspresno. Ja tu ne mogu ništa. Izvolite. Kolega Mladen Savatović, N1. Dobar dan. Sinoć su u dvorište televizije N1 je ušla grupa ljudi koja sebe naziva Narodni štab. Predvodi ih čovjek koji je 90-ih služio zbog ubistva. Kolege sa N1 su zvale policiju. Došla je policija samo u civilu koja nije reagovala, koja čak nije ni legitimisala te koji su se okupili, niti ih je udaljila sa privatnog posjeda. Dakle, reč je o privatnom posjedu. Kada smo pozvali ponovo policiju 5-6 puta, oni su rekli da su ti ljudi mirni i da ne mogu ništa da preduzmu. Mi smo ih zamolili samo kod kapije, kada bi mogli da ih udalje, da mi možemo da slobodno napustimo objekat i da odemo svojim kućama. Rekli su da ne mogu ništa da preduzmu. Dakle, nisu ih ni legitimisali. Nisu proverili da li možda suneli neko oružje ili neko sredstvo koje bi mogli da nam nanesu povredu. Mene interesuje vaš komentar kao gradonačelnika ovog grada. Kako vi to vidite? Da li ćete tražiti možda odgovornost od beogradske policije da se utvrdi ko je to rekao policiji, to jest koji nije rekao, da izađe na teren i da reguliše situaciju u dvorištu N1? Jer kakva se poruka šalje ostalim građanima
ukoliko svako može da uđe u nečiji privatni posed i da ga uznemirava. Da li ćete vi to da osudite? Da li ćete da tražite da policija sledeći put, pošto su ti ljudi najavili da će ponovo da dođu do N1, da li ćete tražiti da sledeći put policija radi svoj posao i da ih udalji na propisnu udaljenost, dakle da ih udalji sa privatne svojine? Evo sad odmah osuđujem to. I osuđujem svaku vrstu odlaska na bilo čije radno mesto ili prostor gde neko živi. Ja nemam utice na policiju i ne mogu ja da tražim ništa od policije, osim činjenica da osuđujem i da očekujem da će policija da rada u skladu sa svojim nadležnostima. I verujem da vam bilo izuzetno neprijatno. Ne znam da ste vi bili na tom momentu tamo, jako mi je žao. Ali vidite kako to Bog namesti. Čudno. Nije prošlo, ja mislim, ni dva meseca od kad ste upravo vi ispred moje kuće snimali neke druge ljude. Tad niste rekli, pogledajte kakva se poruka šalje, dolazi se na kuću ispred privatnog poseda gradonačelnika, već ste te proteste karakterisali kao mirni protesti građana kojima kapuljaši ne dozvoljavaju da se mirno okupljaju ispred kuće. Nijedan medij ta to nije osudio, a ja osuđujem okupljanje i ispred vašeg radnog mesta, a ne daj Bože na kuću da vam neko dođe. Samo izvinjavam, gradonačelniče. Samo ja da završim, ako mi dozvolite da završim, onda ću da vas pustim, molim vas, ako nije problem. Osuđujem okupljanje ispred bilo čijeg radnog mesta i niko ne sme i ne treba da se boji da radi svoj posao, a još manje da se boji da ide kući svojoj i da ima neprijatnost pred svoje kuće. Ali mislim da biste i vi to trebali da uradite, bez obzira šta mislite o onome ispred čije se kuće dolazi, kao što ste dolazili ispred moje kuće, kada se sledeći puta, nadam se neće ponoviti nekome drugom, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadao ili kojoj mediju pripadao, ajmo da svi zajedno osudimo stvari za koje verujemo, a ne treba da se dešavaju. I mislim da ćemo onda time, bez obzira na naše različitosti, učiniti da društvo u kojem živimo zaista bude bolje. Ukoliko budemo se odnosili prema takvim situacijama samo u odnosu na to da li smo mi ili neko naš ugrožen i da nam to samo tada smeta, a kada je neko drugi u identičnoj ili goroj situaciji, tad ćemo naći neko opravdanje i nazvaćemo u tom slučaju mirne građane koji protestuju i tako dalje, kako vi već to umete majstralno da uradite, a ovde ćete ih nazvati ratni, već kako ste rekli, osuđeni, ne znam, možda i jesu. E, onda nema kraja. Onda nema kraja, a ja mislim da mi ne smemo da dozvolimo da uđemo u stanje društva oko za oko, zub za zub, jer to je najava građanskog rata. I ja ću uvek da osudim takve stvari i uvek ću da pozovem na smirivanje svake tenzije i politički i svake druge, jer vidite šta nam se dešava, u kakvom vremenu živimo i najmanje što nam treba to je potpirivanje bilo kakve potpirivanje ovakvih situacija u kojima će, ne daj Bože, neko da bude ugrožen ili da strada. Izvolite. Sad vas pitam, da li vi zaista izjednačavate taj protest koji je pred vaše kuće, to jest u vašoj ulici, sa upadom na privatnu svojinu i privatni posed? Dakle, vi kada su protestovali ljudi, vama niko nije upadao u dvorište. N1 televizija je o tome izveštavala kao bilo kom drugom događaju. Pustili smo vas u program da to osudite. Vaše kolege smo puštali da osude. Dakle, na reporterima i medijima nije da osuđuju. Na nama je da izvestimo o nekom događaju. Mi smo to i učinili. Dakle, i pustili smo vas da vi to osudite. Dakle, kako to može da bude isto? Kao gradonačelniku jeste da osudite. Ali na reporterima nije. Reporteri izveštavaju o događajima. I niko nije nikoga potpirivao. Niti mu sugerisao da je trebalo da dođe ispred vas.
su dakle ljudi sami uradili. A vi ste naše snimke mogli da koristite na sudu, ukoliko se, ne daj Bože, ne dogodilo. Dakle, to što radite sada je relativizacija. I umjesto da ste se samo zadržali na toj osudi, vi sada pokušavate da izjednačite situaciju, što apsolutno nije isto. Jer napominjem ponovo, niko vam nije upao na privatni posjed. Tačno, pravo ste, nije isto. Nije upao jer sam se branio. A ne znamo da li bi upao. Tačno. Ne znamo da li bi upao, jer sam ja odlučio da branim svoj privatni posjed. I rekao sam vam, branit ću ga uvek. Tačno je, nije isto, jer su meni došli ispred kuće gdje živim, vama su došli na posao. Vi verovatno niste bili taj dan na poslu, ili možda ste imali slobodne dane, pa niste vidjeli kako je izveštavala vaša kuća o tom. I na koji način je govorila o mirnim građanima koji su bili ugroženi time što nisu mogli da možda upadnu na moj privatni posjed. Tako je izveštavala vaša televizija. Ja mislim da i vi, kao i ja, imate ogromnu odgovornost za društvo u kojem živite i za informacije koje plasirate i na koji način ih plasirate. Jer ukoliko mediji se ponašaju bez odgovornosti, a traže odgovornost od drugih, onda se bojim da neće nam biti dovoljno nas drugih koji ćemo se ponašati odgovorno i osuditi ovo o čemu ste vi govorili. Ponavljam još jednom, apsolutno osuđujem bilo koju vrstu pritiska, dolazak na mesto gde radite, naročito gde živite, i očekujem da se to ne ponavlja i očekujem od nadležnih organa da će sprečiti ili naći vinovnike onoga koji je bilo koju vrstu takvog dela učinio. Ali kažem, u pravu ste, nije isto ni približno, jer su meni došli na kuću na kojoj živim i ne znamo da li bi upali u prostor privatni, jer su 7 dana ranije to najavljivali, delili letke po čitavoj Bežanijskoj kosi, organizovali se, skupljali se, došli u kolonama, nisu uspeli da upadnu zato što sam ih u tome ja sa svojim prijateljima sprečio, i sprečit ću ih svaki sljedeći put kad to budu pokušali da urade. Znači, morat će preko mene mrtvog tamo da uđu. Ja ne želim da to vi radite, naravno, i ne trebate, ja sam samo rekao šta sam ja uradio. Nadam se da se neće ponavljati takva situacija nikome, pa ni vama. Samo sam želeo da vam pokažem ovim upoređivanjem da vidite koliko je neprijatno kad vam neko dolazi na kuću, u ovom slučaju vama na posao, a kada vi kažete neko ne reaguje, a vi ne da niste reagovali, nego ste čak njih predstavljali kao žrtve, a vi se vratite sada kad dođete na posao pa pogledajte te priloge, niste radili vi, radila vaša koleginica, na koji način je izveštavano i kako su predstavljeni ti ljudi i kako je pisano par dana nakon toga da su u stvari oni žrtve, jer nisu mogli da sprovedu ono što nismo ni znali šta planiraju. Sami ste rekli, ne znamo da li su hteli da upadnu na moj posjed, nisu uspeli. Tako da ponavljam još jednom i neću dalje ulaziti s vama u diskusiju, vi možda ispričate vaš deo slobodno. Osuđujem, voleo bih da se to više ne ponovi, očekujem da nadležni organi zaštite i vas i svakoga drugog, da možete na miru da radite svoj posao, bez obzira kako ga radite i šta o tome svako od nas mislio, to je vaše pravo. A ja pozivam i vas i sve druge medije da uradimo sve, smirimo tenzije, koliko toliko budemo objektivni ako je moguće i da ne raspirujemo mržnju među nama, jer nam to nikada sreću nije donelo u prošlosti. Kolega Marko Dragoslavić, Fonet. Dobran, gospodine Šapiću. Moje prvo pitanje je za vas. Bivši poverenik za informacije od javnog značaja, gospodin Rodoljub Šabić, je izjavio da novi sistem za gradski prevoz ne može, da komunalna milicija u stvari beli nemaju prava po članu 41 Ustava Republike Srbije da traže telefon na uvid, da to samo imaju prava Ministarstva unutrašnjih poslova i Bezbednostna informativna agencija sa nalogom suda. To je moje prvo pitanje, kako ćete rešiti nešto što je Ustavom zabranjeno, a što se u predlogu koji ste dali traži da kontrolori imaju prava, odnosno beli
uvid na telefon, privatna prepiska. Drugo pitanje, dokle se stiglo sa srpskim nasipom? Hvala vam. S čim sa? Sa srpskim nasipom. Splavovi i to. Oni ne traži telefon uvid, vi ste to pomešali. Znači, nikoga ne zanima kakve fotografije imate, s kim se prepisujete, šta ste slikali. Ne. Samo na uvid elektronsku kartu. Elektronska karta, sad sam rekao, kad idete ovim novim vozom, kad kupite elektronsku kartu, isto pokažete na uvidu telefon. Kad odete na aerodrom, elektronsku kartu pokažete. Samo pokažete elektronsku kartu. Neće on vama da čeprka po telefonu. Niste me razumeli dobro. Sigurno da Rodoljub Šabić nije baš najbolje razumeo. Samo uvidu elektronsku kartu. A on ako ne želi tako, on može i da je odštampa tu elektronsku kartu pa da je pokaže u papiru. Znači, ovako je samo jednostavnije. Znači, niko neće uzimati telefon, a kamoli uzimati na uvid šta je u telefonu. Samo dokaz elektronske karte, izvinjavam se, karte, da je plaćena putem SMS-a. I sistem elektronske karte već dugo funkcioniše u našem društvu u mnogim oblastima. Tako da je to, inače da znate, ti sistemi funkcionišu u Evropi, u svijetu, u skladu sa tim svim evropskim standardima koje mi ovdje treba da usvojamo. Tako da niko ne traži telefon na uvid, nemojte da menjate teze, nego samo se pokaže elektronska karta. Kad pokažete elektronsku kartu, u tom momentu ništa drugo u telefonu ne možete da vidite osim elektronske karte. Tako da tu nema nikih problema. Što se tiče savskog nasipa, ne znam na šta tačno mislite. Mislite savskog šetališta i splavova. Mi u ovom momentu čekamo, upravni sud je, a Marko ti me ispravi, pošto si, upravni sud je naložio da, pošto su podnete krivične prijave protiv određenih lica u gradu, pre svega, mislim, Stojčića, još nekih sekretara, molim, više ljudi, da su radili, jeli da su radili suprotno zakonu, upravni sud je brzinom svetlosti doneo odluku da se, da se zaustave radovi, dok se ne odluči da li je zaista rađeno suprotno zakonu, to jest da li nameravamo da radimo suprotno zakonu, jer suprotno zakonu još nismo počeli da radimo. Mi ono prvo što smo radili je bilo nešto drugo, mi nismo stigli da započnemo radove jer smo bili zaustavljeni. Ukoliko upravni sud kaže da ta dozvola koju smo mi dobili po principu po koje je izdavana posljednjih 6-7 godina za sve radove na nasipu, posjetit ću vas pre, a Marko Stojičić je bio deo te gradske uprave, ja nisam, kad su izvođeni radovi na Areni Bunarima, po istom principu su izvođeni radovi na Areni Bunarima, po istom principu je dobijena dozvola. Ukoliko sada sud kaže da ta dozvola nije validna, ili već ne znam kako da nazovem, mi ćemo ih da pitamo a koju kako dozvolu da izvodimo. Tako da mi od tih radova odustati nećemo. Jer do sada je praksa bila da se ovako dobija dozvola za radove na nasipu. E ako se sad praksa promenila, onda sud treba da nam kaže zašto se promenila. Treba možda da retroaktivno dovede u pitanje i radove prethodno koji su izvodili gradska uprava, da i njih proglasi nelegalnim, pa da onda možda i tu neko odgovara, ali dobro. I da nam kaže kako možemo da radimo. Ono što je sigurno da mi 23. juna, mislim da ističu posljednje rešenja, mi smo Sekretarijat za inspekcijske poslove uručio svim splavovima tamo koji se nalaze rešenja o uklanjanju, ne, rešenja o uklanjanju, i čekamo rešenja o izvršenju. Postoji neka procedura, žalbe. Mislim da 23. juna će biti doneto poslednje rešenje o izvršenju da bi bili svi, nismo želeli da bilo koga izdvajamo. I nažalost, čak i oni koji su licitirali i čekali da mi ovo uradimo, bit će im isključena svima voda i struja, za početak. A onda kako budemo dobili, jer se i tu pojavljuju firme, ako ste primetili, sve što mi radimo, pojavljuju se neke fantomske firme i ulažu žalbe. Neko to finansira, tako smo iz one vouchere probili po 20 dana, ako se sećate, jer se javila knjigovodstvena kuća da se žali za podelu vouchera. E sad se javila isto jedna knjigovodstvena kuća da se žali na nabavku odvoženja splava. Pazite, postoje dve firme u gradu koje to mogu da rade, jedna se nije javila, samo se jedna prijavila. I evo drugi put nam odlažu to, jer oni upućuju neka pitanja. Sve u redu, poštovaću. Ali do tada,
ćemo svima da isključimo vodu i struju, što do izvršnih rešenja nije bilo moguće, jer vodu i struju oni su se prikačili pre 5, 6, 10, 15 godina, kad je bilo moguće da se prikačite bez obzira što ste nelegalni. Već par godina ne možete više dobijete priključak za vodu i struju ukoliko ste nelegalni, ali da bi taj stari priključak postao nelegalan, mora da budu ova izvršna rešenja o kojima sam sad govorio. 23. juna svi postaju nelegalni, svima ćemo da isključimo vodu i struju. Nažalost, ovi koji su izlicitirali i spremili se da plaćaju, će takođe biti isključeni dok se nama ne omogući da oslobodimo njihovu lokaciju i napravimo legalan priključak za vodu i struju. Tako da mi idemo putem koji smo krenuli, spotiču nas sa svih strana, ovi, oni, mi tu ne možemo ništa. A ono što sigurno možemo, to je da ne odustanemo. I ako ste primetili, ja za ovih godinu dana ni od čega nisam odustao. Mnoge stvari su sporije, ometaju me jedni, drugi, treći, peti, sedmi. Ali ja ne odustajem tako lako. Ni ova gradska uprava neće da odustane ni od jedne stvari za koju veruje da ispravim. Tako i što se tiče Savskog šetarsa, ne samo Savskog, jer upravo radimo iza od Brankovog mosta do Jugoslavije. Svima će da budu uručena takođe rešenja o uklanjanju, a onda i rešenju izvršenju. I tamo ćemo svima da im isključimo vodu i struju. Ako do tada ne budemo bili u prilici da sprovedemo zvanične priključke, jer ja ne mislim da splavovi treba da nestanu sa naših reka, ali mislim da mora da se uvedu red, da ih bude daleko manje, da se poštuju i bezbednosni uslovi, jer nijedan sada ne ispunjava bezbednosni, i estetski, i ekološki, i svi drugi. I zato je taj Savsko šetalište ogledno, ono je ogledno, sa 100 nešto splavova da padne na 28, se konačno vidi reka, da nema onog smeća i đubreta, da svi imaju obavezu za prečišćivače otpadnih voda, da imate zvanično priključak za vodu i struju, da splav ima svoje gabarite, da bude uređeno, da možemo sređujemo šetalište. Sve to je sprečeno. Prvo, onim izlaskom par stotina ljudi, a onda je ostalo njih samo desetak jer su shvatili da su zloupotrebljeni i da u stvari umesto sad uveliko tamo da se radi šetalište, sad se ne radi, nek se jave Marki Žvaki, Marka Žvaka je njihov, on je postao simbol toga. Dobre, možete Marku Žvaku izaberite za gradonačelnika sledeći put, Marka Žvaka nek radi šta hoće. Do tada ćemo mi da radimo u skladu s onim što verujemo da je ispravno, a to je da sređujemo obale reka, da uvodimo red, da bude bezbedno, da bude čisto, da bude estetski lepo. E sada, to što će nas da spotiču, kao što nas spotiču iz ovog Vesićevog ministarstva, da zove za saobraćaj i... Na građevini saobraćaj. Šta ću? Može mu se u takvoj situaciji, ali isto tako ću ja da se borim za Beograd. Na ono što verujem. Oni ih savjetuju tamo, da ne objašnjam. Tako da, što bi rekao Dejo Sevićević, tako da nastavlja onaj drugi deo. Sve ide tokom kojim smo nameravali, osim što je dinamika malo usporena, ali od konačnog cilja nećemo da odustanemo.